Ko pobeđuje danas? Srbija. I kakav je tim, kako ti se čini? Pa, vidjet ćemo, ne znam. Šta misliš, ko će da pobedi? Srbija. Kakav nam je tim i Pixi? Pa, odlični su. Odličan. Čim smo se plasirali, odličan je tim. Nećete slaviti? Pa, naravno. Ja ne sumnjam u dobar rezultat. Dok li će nam biti plasman, šta mislite? Sve zavisi od ove naredne dve utakmice. Pa, polako sa prognozom, ali mislim da možemo daleko da doguramo. Danas u tri pobeđuje, ja mislim, ipak Srbija. Kakav nam je tim i Pixi? Mislim da su dobri, da su relativno uigrani i da su u onom drugom poluvremenu prethodnog meča videlo da zaista možemo da ostvarimo jedan zavidan uspeh. Hoćete slaviti ako pobedi? Pa, naravno, hoćemo. Doći samo kad krene da se pije slavlje. Ja se nadam da hoćemo i da ćemo i navijati još za neke sjajne timove.